Kako je u rad puštena toplana na biomasu, jedno od pitanja bilo je da li će radijatori biti topli. O tome će ipak odlučiti grad Novi Pazar. Smatramo da ljudi u jedinicama lokalnih samouprava bolje znaju nego ja u Beogradu. Dakle, da li ovde treba sad da se greje ili ne treba da se greje. Srbija je u predstojećoj grijnoj sezoni, što se gasa tiče, spremna za svaku varijantu. I mora da bude spremna za razne krizne planove. Za dugoročnu stabilnost neophodna je izgradnja gasovoda. I sada zaista možemo da kažemo taj gasovod se stvarno radi i mi ćemo zaista imati vrlo brzo završen taj gasovod, što mislim da je jako važno za ovaj deo Srbije. Srbija trenutno gas dobija iz dva pravca. Što se tiče gasovoda o kojem se govori, Turska i tako dalje, svaki je dobrodošao. Dakle, svaki dotok gasa ka našem delu Evrope je dobro došao. Dakle, imali smo do sada, odnosno mi dobijemo gas iz dva pravca, dobijemo pre svega ruski gas. Imaćemo od sledeće godine Niš Dimitrovgrad. Vezimat ćemo se i za neke druge države, pa ćemo možda koristiti neki LNG iz Albanije, pa ćemo možda koristiti neki LNG iz Hrvatske. Ali svaki drugi koji bude došao za ovaj deo Evrope je od ogromnog značaja i da sačekamo, da vidimo, dakle, kako će se stvari dešavati budući da ništa ne deluje tako sigurno u ovom trenutku, o čemu god da se govori kad je energetika u pitanju.